Kod gubljenja vremena, kad priča Sonja o Baršovu, treba nam bar 1000 sati da bi smo čuli sve što ima njemu da se kaže. A ja bih hteo da počnem time da sam u stvari i počeo da se interesujem za Japan pre više od 40 godina baš putem haiku poezije. Jedna od prvih knjiga o japanskoj umetnosti i književnosti je bila knjiga o haiku profesora Vladimira Davidea, koji je umro pre nekoliko godina u Zagrebu gde je živeo. Tada je naravno bila Jugoslavija. Prvo se taj tekst pojavio u časopisu Enciklopedija Moderna i bio je, sećam se, ilustrovan na malčacima samurajskih mačeva. To je bilo za nas kao neki udarac. I ti mačevi i ta poezija, jedno nešto totalno novo. Nešto što nigde se nije čulo, nigde se nije videlo, nešto što nigde nije bilo zabeleženo u ovom svetu u kome smo mi tada živeli. Japan je, moram to da pomenem zbog naše i sada teške situacije ekonomske i društvene, bio zemlja koja je bila svetski parija, zemlja koja je bila jedan od izazivača Drugog svetskog rata sa kojom niko nije htio da komunicira i čije mišljenje ni o čemu niko nije želeo da čuje. I odjednom, u isto vreme pojavljuje se prvo Akira Kurosawa sa filmovima Rashomon i Sedam samuraja u Kanu i Veneciji i pobeđuje, daje jedan potpuno novi pogled na svet, jedan pogled, novi pogled na ljude i pojavljuje se haiku poezija, nešto sasvim novo, jedan sažet pogled na svet u trenutku kojim se zadržava bukvalno svemir, pa se ne pomeri dok ne čuješ tu poeziju. I naravno, otišao sam u Japan 1974. godine da studiram japansku književnost i nisam se bavio haiku dok sam studirao književnost, bavio sam se prozom. Ali sam želeo da kažem i ovo što je Sonja govorila i ovo što je Dušan Pajin govorio, nam u stvari daje jednu sliku žive poezije. Ono što je bio haiku, mi smo i kod Davidea čitali stari haiku, haiku iz prošlosti, ali vi kad uđete u Japanu, stari haiku živi sve vreme, i dan danas. Ja sam naravno najviše voleo ovu pesmu koju pripisuju baš u stvari možda i drugi autor, jedan sveštenik, i koja glasi Matsushimaya, a Matsushimaya, Matsushimaya. A to je stvari znači Matsushima, a Matsushima, Matsushima. Matsushima je jedno od najlepših predela u Japanu. U Japanu je sve određeno, definisano, oni su jako, kako se to kaže, ljudi odrede i vole da se zna i šta je najlepše. Matsushima je jedno od najlepših mesta, jedno od najlepših pejzaža u Japanu i ovde je čovek koji je to ispeo, da li je to baš ili ovaj sveštenik, oni jednostavno su ostali bez reči, sam sve klima Tsushima, a Tsushima, Tsushima. To je za mene bio u stvari možda najbolji haiku svih vremena, jer je volim kako da odaberem nešto što volim, ali sam istovremeno vrlo brzo posle dolaska u Japan naleteo na, i to bukvalno kao da me udari auto, naleteo sam na živi haiku u jednoj totalno neobičnoj sredini, od jedne totalno neobične autorke koja možda nikada više nije stvorila haiku. Otišao sam, sećam se naravno koji je bio datum, bio je 2. august 1974. godine. Zašto pamtim? Zato što sam ja 1974. godine otišao u Japan. 2. august zato što je to Svet Ilija, Dankara i Vaša, da je veliko gradiško, dakle sam ja. I to je datum koji je meni posebno važan u nekom životu, bio je Vaša. Ja sam odrastao na Vašarištu i bio Vašarišt ispred moje kući. Ja sam bio strašno nesrećan što sam bio u Japanu
kada je vašem velikom gradištu. Onda je, baš tog dana sam otišao na sever Japana i bio u jedno malo mesto koje je strašno posjećalo veliko gradište i bio sam gost jedne porodice koja liče na moju porodicu. I onda jedna devojčica, 12 godina, me vodila sve vreme za ruku po tom mestu i onda mi je odjednom rekla nešto što ja nisam mogao nikad da rekla. A to je bila haiku pesma. Ona je meni rekla Tatsu Micu, Haya Ido Zuita i Ubure Kuma. Što znači, gle, kako brzo promeniše boju dva večernje oblaka. Dva ili tri večernje oblaka. I ona je tim u stvari izrazila ono što sam ja osjećao. Ona je videla se mene što tužan ili neraspoložen. I ona je videla da ja tu nešto razmišljam o prošlosti. I ona je u stvari meni rekla, evo, vidi, sve se menja, sve brzo prolazi. Ta devojčica stvorila haiku koji ja mislim da je jedan isto haiku koji bi mogao da uđe sve ove knjige koje smo mi napravili, ali ona nikad nije postala veliki pesnik.